ako si čuo, doći će trenutak da moraš da kažeš. Jer će te biti svi satrani u čošak. Da. Ladovina, a? Dobro. A kome ti u ovom slučaju misliš dobro? Sa čutanjem. Ja nisam stvarno... Kako? Pa ja nisam cinkara, nisam drukara nikad bio. Pa ja ne kažem da jesi. Za neke mnogo veće frke napolje druka. Ja ne kažem da jesi. A s obzirom da je ona imala muda da kaže iz tvog krila to Minjanu i da postavi uslov ovome ovaj da ne kaže, a ti čuo, znači doći će do momenta kad će ti morati da kažeš. Zna i Minjan, što? Pa on je rekao da neće da kaže. Da nema cenu. A ti sve čuo. I ti se smeškaš i kao polako njoj. Kao, koga podržavaš ti u ovoj priči? Ako je to toliko ružno. A ja pretpostavljam da jeste. I da je ova devojka, bez obzira što misli da ja imam nešto protiv nje, Aleksandra nemam. Ja samo kritikujem njene postupke. I je stvarno u zabludi. Ima strah. Da, strah. Mislim, nezgodno je sam funkcionista. Ona misli, sad svi će je napadati ono. A vidim da je Milica štiti, ali jer je ne bi podržala za čokoladnice i pivo zabilala. To prijatelji ne rade. Znači, ona ju je tu u neku ruku prva izdala. To je jedna vrsta prodaje. Znajući, čak bolje i kad su se dogovarale, šta god da je namera. Mala opasna namazana, ona je više znala od Aleksandre koja je pogrešila. Još je lagala za njom. I sve ti čutiš i kažeš joj polako. Ona je lagala, htjela nju da zaštiti. Kako? Lagala je jer je htjela nju da zaštiti. Jer može se protumači i ne vidi na više načina. A koga ti zaštitiš? A? Koga ti zaštitiš? Ja, pa vidim, ispada da štitim Milicu, ali ne želim ja da budem taj koji će bilo što da kaže. Dobro. Imaš pravo na to. Kad sad će to isplivati, onda će ti biti neprijatno. A ti tu ni tluk jel, ni tluk mirisao, osim što ona spavala tebi u krilu ili ti na k***u. Da izvineš na ovom tvom. Ti treba to. Pa ono drva mi da, što se toga tiče, apsolutno nikakve, ništa tu nema, ništa, apsolutno.